Gledajte šta se dešava. Drugari nešto crtaju. Jaje? Obično jaje? Ili ipak ne? Čekajte, vidite li to? Kako je ovo moguće? Je li to pravo jaje? A unutra pile? Joj, slatko! Imate novog prijatelja i treba ga nahraniti. A zanimljivo šta će biti dalje? Joj, gledajte kako malo i slatko pile. O? Da li vam se to učinilo? Gde je pile? Gde je nestalo? A ko je ovo? Šta radi? Izvlači iz šešira zeca? Pravi zec? Izgleda da magija tek počinje. Zanimljivo šta li će izvući dalje? U šešir očigledno krije neku tajnu. Gledajte pažljivo. Ko je to? Axolotl? Kakav neobičan gost. I čini se da nam čak i maše. A šta će biti dalje? Jao, ne mogu da verujem. To je pas. Pravi, živi pas. Izgleda da unutra može biti apsolutno sve. A šta je ovo? Jao, društvo, a vreme vam ide. Morate da crtate. Što? Izazov je počeo. I Amber je već počela da crta? Da, sad ću nacrtati lijepog zeca. Prvo glava, zatim uši i sve ostalo. Ostalo je to sve obojiti i eto. Veoma lepo, a šta radi Leslie? A ja crtam Axolotla. Baš je lep, jel da? Baš je smešan. Padam! Ali zašto? Joj. Znači nije lepo ispalo. Svi se smeju mom crtežu. U redu, sad ću naći nešto bolje. O, evo ga. Sad ću nacrtati najbolji crtež. Da, odlično mi ide. Pažljivo. Super! Ostalo je sve obojiti. Odlično! Ja sam prava umetnica. Da, ovdje još malo. Još nekoliko detalja. Repić. I, gledajte, nešto nedostaje. Tačno! Nedostaju uši. Smislila sam. Dodat ću malo lepka i zalepiti roze perje. Eto, sad je savršeno. Gledaj! Šta? Već ste završile da crtate? Joj, a koliko je ostalo vremena? O ne, moram hitno da krenem. Uzet ću crni flomaster. Dakle, prvo glava. Tako je, sada njuškica, oči i nosić. Da, odlično mi ide valjda. A sada telo, repić i gotovo. Ostalo je obojiti svog psa. Što? Zašto ne piše? Čekajte. A šta ako dodam malo njene kose? Mislim da je to odlična ideja. O da, sad se uopšte ne razlikuje od pravog psa. Cool. A? Šta si uradio? A? U čemu je stvar? Gde mi je kosa? O, ne! Ovo je nemoguće! Jao, sada plače zbog mene. Deco, vreme je steklo. Hajde da pogledamo crtež, Amber. Pa iskreno, ne izgleda baš dobro. Linije nisu jasne. A, što je ovo? O, ovaj crtež je već mnogo bolji. Aha, šta? Seme, zašto si to uradio? Zaslužio sam to. Eto ga moj crtež. Ne, to je grozno.
Sram te bio. Fuj. Okej, idemo dalje. Jadan, to je bilo tako lijepo od tebe. A sada ja, gledajte, to je aksolotl, baš je sladak, jel da? Da, to je predobro. Čestitam. Ti si pobedila. I evo tvoje nagrade. O, to je pravi aksolotl, gledajte, maše mi. Tako je sladak. Lepotane. Ti si lepotane. Vreme da započnemo sljedeći krug. Da vidimo ko je unutra. Neko me ujeo. Šta je to bilo? Gledajte, to je Labubu. O, Labubu. Joj, čao, čao. Hej, ti si me ujeo. Ali tako si sladak. U redu, krenite da crtate. Tako je, ja počinjem. Prvo mi treba crni flomaster. Aha, nacrtat ću konturu. Odlično, a sada treba nacrtati lice, a velike oči, nosić i obavezno oštri zubići. Super! A sada treba dodati boju. A šta je sa njom? Joj, da li je osušena? Šta da radim? Okej, uzet ću nožić. Gledajte, izgleda baš neobično. Sada ovo liči na krzno. Cool! A zatim ću obojiti lice. I eto, ispalo je preslatko. A šta je kod tebe? Joj, to uopšte ne liči na pravog Labubu. Čini se da je Labubu besan zbog toga. Treba pomoći se mu. Pokušaj po kvadratićima. Hvala, Ember. Sad ću sve brzo nacrtati. Ovo je čak lakše nego što sam mislio. Super mi ide. O, da. Ispalo je tako ravno. Pogledajte. A šta je kod Leslie? Ja sam također završila. Čekajte, šta? Ali zašto Labubu u odelu? Joj, još ima i slušalice. I da li on to pleše? U redu, sad ću sve popraviti. Uzet ću novi papirić i nacrtat ću sve kako treba. Odeća i slušalice. Da. Dodajem detalje i to je to. Šta? Opet se presvukao? Jao, smor. Dobro, sad ću ponovo sve popraviti. Eto, nacrtala sam novo odelo. Konačno. O ne, opet. Pa, koliko više? Ovo je nemoguće. U redu. Ponovo ću nacrtati novo odelo. Šta? Ne mogu da verujem. Hoće li ikad prestati da se presvlači? Zašto stalno menja odeću? Ne stižem da je crtam. Koliko previše? Joj, čini se da je vreme isteklo. Hajde da pogledamo vaše crteže. Pokažite. Hej, Leslie. Vrijeme je isteklo. Gdje je tvoj crtež? Eto. Leslie, čekaj. Šta to imaš na licu? Ne, izgleda čudno. Imaš previše svega. Sema, ti? Pixel Steel. Iskreno ispalo slabo. A šta je kod Ember? Wow, to je nešto posebno, veoma lepo. Ti si pobedila, čestitam. Aplauz za Ember. Divno. Gledajte, to je čarobni portal. Ko će se pojaviti iz njega? Čarobna mačka.
Gledajte kako je lijepa. Jao, izgleda da nije zadovoljna. Pa dobro, krenite sa crtanjem. Hajde, počnite. Dakle, treba se ubrzati. Uzet ću crni flomaster i nacrtati mačku. Da, sve kako treba, glava, oči, uši, telo, repić. A sad ću sve obojiti. Treba mi žuta boja, roze, plava. O, sve izgleda tako lijepo. A mnogo mi se dopada. Još malo, hajde. To je to. A šta ti radiš? I ja sam skoro završio. Eto, vidi. Jel ti se sviđa? Što? Baš si bezobrazna. Imam ideju. Sad ću isteći svoju mačku. Još malo. Eto. A sada dodajem malo lepka. I lepim svilenu traku. Odlično. Napravio sam masku. Hej, vidi, Leslie. Ma šta je, bre? Presmešna si. Što si me uplašio? Joj, a šta ja da radim? Smor, nemam nikakve ideje. Tačno! Pa to je genijalno! Zaboravila sam da imam svog labubu. On će mi pomoći. Da? Dakle, treba mi plava boja. Super! A sad ću uzeti flomaster i popraviti nekoliko detalja. To je to, vreme isteklo. Da vidim vaše crteže. Leslie, to nije loše. Svaka čast. A šta je kod Sema? Stvarno misliš da je to smešno? Bezobrazluk. Idemo dalje. Amber, šta je ovo? Kako si uspela da napraviš pravu mačku? Tako je slatka. Čestitam, ti si pobedila. O da, super! I poklanjam ti kartu na njihov koncert. Čestitam! Stvarno? Ali ja obožavam ove lopinje. Jao, kakva šteta. Joj, čak je i tebe ostavila. Dođi kod mene. Ako vam se dopao izazov, stavite like. Ćao, čao!